Plodnim danima. Dobroveče. I kad već isplanirate porodicu i rešite da budete roditelji, onda treba da razmišljate o tome kako vaše dete zdravo da raste. Zdravim stilovima života dece i mladih posvetit ćemo večerašnju emisiju Beograd zdrav grad, a sve zbog toga što skoro svaki treći učenik u našoj zemlji više od 2 sata dnevno provede uz mobilni telefon, računar, tablet ili neku drugu zabavnu na ekranu ili neku drugu društvenu mrežu, a pokazuje sve istraživanje u okviru programa Zdravo rastimo. Naime, Zdravo rastimo je deo globalne inicijative Nestle Healthy Kids, koja se sprovodi i u Hrvatskoj i u Bosni i Hercegovini, isključuje bilo kakvu promociju proizvoda i najopsežniji je projekat takve vrste u regionu. Njegov značaj prepoznale su institucije Republike Srbije i to Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, Ministarstvo omladine i sporta i Zavod za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja koje pružaju podršku projektu. Dešavanja su bila i u Srbiji, bilo je raznih istraživanja, bilo je performansa za opštu javnost. Šta znamo zapravo o zdravim stilovima života? I da li je tačno kada pedijatri, odnosno fizijatri, pri svakom sistematskom pregledu dece kažu da svako drugo dete u zemlji Srbiji ima krivu kičmu i ravna stopala? Da li smo sportski neaktivna nacija? Ne u smislu vrhunskog sporta, već u smislu rekreativnog sporta. Kakav je ovom trenutku školski sport u Srbiji? Približava se septembar mesec, mesec kada se kreće u škole. Počinju razne obaveze i naravno odmah počinje i angažovanje i roditelja i dece po pitanju treniranja raznih vrsta sportova. Šta je zapravo i u čemu je razlika između rekreativnog sporta i vrhunskog sporta i zašto je za sve to zapravo važno da se vodi računa o onoj svakodnevici koja podrazumeva dobre, zdrave navike u ishrani i životnom stilu. To su teme za vas. Telefon 361-2111 će biti za koji trenutak otvoren za vas i za vaše i moje večerašnje gošće sa katedre sportske medicine Medicinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Gošća nam je profesor dr. Sanja Mazić. Dobroveče, hvala što ste odvojili vreme za Beograd zdrav grad. Hvala što ste me pozvali. I pedijatar Doma zdravlja Stari grad, dr. Mirjana Mićević. Dobroveče, Miro, hvala i vama što ste večeras. Dobroveče, hvala vam na poziv. Ja bih možda za početak baš da krenemo od pedijatra iz Doma zdravlja, tu negde svi počinjemo tu našu priču sa decom, izabranim lekarom i savetima, naravno. Svi problemi se tu negde množe, ali se i rešavaju. Znamo uz odmah ogradu da, naravno, pedijatri neki rade sa bebama, neki rade sa predškolskom, odnosno sa školskom decom, neki u školskim dispanzerima i tako dalje, ali generalno u pedijatri svi rade sa svakim. Kad je potrebno i sa zdravom i sa bolesnom decom i onda se ne gleda da li je u pitanju mlađe ili starije dete. Kakvi su vaši utisci za ovih poslednjih nekoliko godina kada je u pitanju zdravlje naše dece? Pritom i da razgraničimo. Imamo decu i imamo mlade. I u te mlade spadaju stvari ti tinejdžeri, odnosno adolescenti, a imamo decu u smislu od beba pa do tamo negde školske, odnosno do 8. razreda osnovne škole. Do šestog. Do šestog, eto. Do 12 godina bi bili 5. i 6. razred. Da. To su deca, mada već u 3. razredu osnovne škole, ako posmatramo devojčice, one se više ne smatraju, one sebe ne smatraju više decom i devojčicama, nego su to već devojčurci. Da. Pa evo da odgovorim na vaše pitanje. Što se tiče, pomenuli ste da su veoma važni ti redovni sistematski pregledi jednom godišnje, gde lekar pedijatar u stvari može da na osnovu tog pregleda, da kažem fizikalnog pregleda deteta, ustanovi da li postoji neki
poremećaj na nivou, da kažem, njegovog držanja, ravni stopala, kriva kičma. To se odmah vidi kad dete uđe u ordinaciju, znate, kako ulazi, kako hoda. Mi se trudimo da kad deca prohodavaju, kad propuzaju, da tada već roditelje polako edukujemo, da ih navikavamo kako oni treba da postupaju sa detetom da bi dete pravilno prohodalo i da bi dete pravilno držalo kičmu. Znači, priprema za jednu sportsku aktivnost ne počinje, da kažem, u tom nekom uzrastu 5-6 godina ili 10 kad dete počinje sa sportom. Upravo počinje tada, od samog rođenja, na tim prvim pregledima pedijatara. I zato postoje naše kolege, somatopedi, koji su inače defektolozi i koji se bave upravo obukom roditelja kako da pravilno stimulišu psihomotorni razvoj deteta. Jer upravo te pravilne stimulacije u tom najranijem uzrastu zavisi mnogo kako će se dete kasnije ponašati kada se bude pripremalo. Prve svega od tog pravilnog psihomotornog razvoja zavisi kada će dete da progovori. Mi o tome ne razmišljamo, ali to je takođe vezano za motoriku. Kada će dete da propuzi? Kako će pravilno da sedi? Mladi roditelji mnogo beže od toga kada mi kažemo dete već od 5-6 meseca mora biti stalno na podu. Njima je to uglavnom problem da će dete da se prehladi, pa mnogo mu je tvrdo, pa nije mu udobno, pa lupiće glavom. Znači, to su sve neke... Pa razboleće se, inficiraće se, pa imamo kuće, imamo mačku, pa kako ćemo dete da pustimo pored mačke ili kučeta. Međutim, to je izuzetno važno. Da bi se dete pripremilo, da bi se njegov skelet i njegovi mišići pripremili, da ono u kasnijem uzrastu, naravno uz adekvatnu ishranu, može da bude, da se bavi nekim sportom i da to takođe dalje u njegovom starijem uzrastu bude stimulacija za dobro zdravlje. Profesorka Mazić, ova priča vezana za decu i mlade, kao što rekoh na početku, jeste deo naše svakodnevice, koji treba da bude zapravo deo naše svakodnevice, kao i domaćeg vaspitanja. Jedan deo te naše svakodnevice je i ishrana. Vi ste specijalista sportske medicine sa katedre za sportsku medicinu Medicinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Koliko ta ishrana u ranim u ranom uzrastu, kada vi još ni ne znate da li će vam se dete baviti samo rekreativnim sportom ili će biti vrhunski sportista, jeste nešto o čemu treba voditi računa, koliko je ona negde predispozicija za neku uspešnu sportsku aktivnost u nekim kasnim godinama? Možda ne bi povezala toliko sa uspešnošću u sportu, ali sigurno sa zdravljem, odnosno sa stvaranjem zdravih životnih navika, moramo povezati ishranu. Praktično postoje neka druga pravila koje važe za decu, ishranu dece, odnosno na ono što važi za odrasle. I mislim da je tu glavni problem zato što roditelji vrlo često zaboravljaju da dete nije njihova kopija u malome, da za decu važe neka sasvim druga pravila, u krajnjoj liniji sasvim drugi brojevi, tako da kažem, zato što opšte je poznato da deca imaju i drugačiju srčanu frekvenciju nego odrasli i drugačiji broj crvenih krvnih zrnaca ili belih krvnih zrnaca i drugačiji krvni pritisak. Znači, svi neki ti parametri su drugačiji u odnosu na odrasle. Isto to važi i za ishranu. Roditelji često zaboravljaju da zavisno od stepena fizičke aktivnosti dece je praktično taj unos kalorija i ono što mislim da je najgore to je što praktično tu ishranu planiraju prema, tako da kažem, sebi i vrlo često namirnice koje nisu možda dobre za decu daju deci, a sa druge strane namirnice kao što recimo sada mleko, kome se mnogo priča da odrasta ili treba da smanje unos, praktično brane onda i deci. I, recimo, jedna studija je pokazala da, mislim da je to jako ovako loš podatak, da praktično 30% dece u uzrastu od 7 do 14 godina soli hranu bez obzira da li su je probali ili ne. Mislim da je to navika koja je apsolutno stečena od roditelja ili imitacije, tako da kažem, roditelja, jer ukus još uvek nije formiran na tom nivou da bi ona sad... Da li onda sad, pošto ste mi rekli da to negde nema veze sa bavljanjem sportom, a da li onda sad, kad imate takve
takvo okruženje u svakodnevici i takvu porodicu, da li vam to što nemate zdravu ishranu ili ste prekomerno gojazni ili nemate dovoljno razvijenu motoriku, može da vas omete da jednog dana, iako imate veliku želju i volju da budete neki, ne znam, dobar teniser, košarkaš, odbojkaš, vaterpolista, kao ovi naši momci koji su svi evo, otišli u Rio i čekamo taj petak da krenemo sa prvim dešavanjima, utakmicama. I medaljama. Da, i medaljama, hvala Bogu, to se podrazumeva, to i da ne pominjem. Da li to onda negde u krajnjoj konsekvenciji može da bude otežavajuća okolnost? Ne, apsolutno. Roditelji vrlo često zaboravljaju da deca moraju da budu aktivna, kao što je doktorka rekla, od praktično rođenja. I naši roditelji najčešće kažu nemoj da trčiš, nemoj da skačeš, nemoj ovo, nemoj ono, a u suštini je to totalno pogrešno. Po preporukama bi trebalo već druge godine da roditelji sa decom rade na nekim novim pokretima. I onda se recimo preporučuje da imitiraju pokrete nekih životinja, da imitiraju vojnike, sa 3 godine da imitiraju neke robote ili već na neki način da usavršavaju tu svoju motoriku. I kroz taj razvoj motorike do 7. godine dokazano je da praktično ima najveći uticaj na kogniciju, odnosno na inteligenciju, na način na koji će jednog dana učiti i mislim na koji će jednog dana napredovati. I to je upravo taj period koji mi vrlo često zaboravljamo da je izuzetno bitan. A onda i ako se setimo da dete odvedemo u park, onda se ne setimo da pri tome ga, tako da kažem, pravilno hranimo, što praktično pokazuju podaci našeg Zavoda za statistiku, odnosno za javno zdravlje, koje kaže da mi imamo skoro 14% predgojazne i 14% gojazne dece u uzrastu od 7 do 14 godina, što će reći da je to svako treće dete, 28,7% dece u Srbiji je predgojazno i gojazno. I što je još gore, ta deca su potencijalni kandidati za dijabetes. Smatra se da ta deca koji su u tom uzrastu gojazna u 60% slučajeva će biti gojazni kao odrasli. Kao odrasli, da. Jer masne ćelije imaju jednu vrlo lošu osobinu, što bi se reklo. One ne samo da se uvećavaju, nego se one i umnožavaju. I te umnožene masne ćelije iz detinjstva praktično tokom života uvek ostaju. Tako da vi ćete ih samo ispuniti mastima ili ne, ali one su tu. Tako da je to razlog zašto je toliko velika učestalost gojaznosti kod starijih u odnosu na one koji su to imali već u detinjstvu. E kad je akcija Zdravo rastimo u pitanju, evo recimo nekih podataka, da je o važnosti pravilne ishrane i redovnih fizičkih aktivnosti u ovoj školskoj godini učili su đaci 7. razreda iz 54 škole širom Srbije i istraživanje realizovano među 5.000 učenika. Pokazalo se da su kroz program značajno unapredili znanje o pravilnoj ishrani u proseku za 13%. Inače, u sklopu projekta sprovedeno istraživanje o znanju, stavovima i navikama, recimo, učenika 7. razreda, uvek morate uzeti neki jel slučajni uzorak, koji je pokazalo da deca školskog uzrasta slobodno vreme najčešće provode u sedećem položaju. U igri sa loptom, trčanju, vožnje biciklom i sličnim aktivnostima najmanje 1 sat svakog dana u nedelji provodi oko 39% učenika, dok 4,6% njih nije fizički aktivno, navodi se ovom istraživanju, a sa druge strane, skoro svaki treći učenik, oko 32%, provodi više od 2 sata dnevno gledajući televiziju, video, DVD ili računar, tablet, mobilni telefon, na internetu je i na društvenim mrežama. Inače, u poslednjih meseci, u poslednje vreme, često gledam i priloge u elektronskim medijima, ali čitam i u štampanim medijima, savete stručnjaka i uopšte tekstove i komentare kolega, analitičke tekstove, baš na temu toga koliko nam deca zdravo rastu. S kakvim se vi problemima zbog ovih stvari, zbog tog sedećeg položaja, fizičke neaktivnosti, bavljenja računarima, igricama, tabletima, ja uvek kažem, to društvene mreže jesu moderne tehnologije i sve to ide sa, naravno, 21. vekom i modernim vremenom u kome živimo, ali sa druge strane imaju, naravno, kao i svaka medalja, 2 lica, imaju i to što je mnogo negativno. S kakvim se vi sve problemima u ordinaciji suočavate? Mislim, sa kim vam je generalno teže da pričate na tu temu? Sa roditeljima ili sa decom? Što se mene tiče, ja lično mnogo volim da pričam sa decom, jer od dece možete mnogo da naučite. Nije važno kog su uzrasta deca, već sa 2 godine, 2,5 godine oni itekako umeju lepo i pametno da odgovaraju na pitanja i čak i da vam daju neke sugestije. Pošto je, da kažem, ovo novo vreme, nova tehnologija, sva deca imaju tablete, svi znaju da rade na računarima. Idealno bi bilo da i mi lekari možemo da pratimo tehnologiju i da možemo u stvari da razumemo
ono što ta deca dobiju kroz te računare i da kroz te programe sa kojima se oni igraju, u stvari im šaljemo i određene poruke. Mislim, kada bi se nekako medicina našla na tom nivou, savremena ova medicina, našla na tom nivou na kom su sadašnja deca, da bi priča oko fizičke aktivnosti, pravilne ishrane bila potpuno drugačija. Mi bismo odrasli morali da im ponudimo sadržaje na takav način na kakav oni mogu da prihvate. Znači, naši savjeti i naši preporuke da budu u tom stilu ono što oni mogu sada da razumeju. Mislim da bi mnogo više dece se bavilo fizičkom aktivnošću i pravilnije se hranilo kada bi im to bilo rečeno na način koji oni sada mogu da usvoje. Ali, nažalost, evo i među pedijatrima i sami znate da su uglavnom starije koleginice i kolege, da vrlo malo ima mladih lekara koji se bave pedijatrijom. Dobro, u struci ima različitih stavova na različite teme. Na različite teme jeste, ali kada su deca u pitanju, naše sugestije prema deci bi morale da budu mnogo modernije da bi nas deca lakše prihvatila. Tako da problemi sa kojima se mi susrećemo u ordinacijama su sve ove koje je doktorka, odnosno profesorka, već navela, da deca, da kažem, slabije se bave, slabije treniraju. U stvari, ne možemo ni reći slabije treniraju, ali možda neredovno treniraju. I to kod mlađe dece nije do dece. To je više do roditelja. Da li roditelji mogu, imaju vremena kada rade po ceo dan da vode decu redovno na treningi i pored najbolje volje možda ne mogu da postignu. Onda da bi se postigao neki dobar rezultat, potrebno je da dete redovno ide na treninge, a ne jednom nedeljno ako je predviđeno 3 puta ili 4 puta. Znači, to je sve važno, ispoštovati neki ritam da bi dete zaista i u tom nekom sportu moglo da dobije neki adekvatan rezultat. Ne mora biti vrhunski sportista, ali da se ipak vide neki rezultati. Tako da je isto tako što se ishrane tiče. I imate vi nutricionistu u domu zdravlja? Nažalost, nemamo. Pošto neki domovi zdravlja imaju nutricionistu. Koliko je to recimo važno, baš kad su ovakve priče u pitanju? Jako je važno da imamo nutricionistu, međutim i kada smo imali nutricionistu, taj nutricionista se nije bavio decom. Tako da smo mi decu slali nutricionistima na običnom institutu za majku i dete, a nutricionisti u domovima zdravlja su se više bavili odraslima. Ili da kažem, već on tinejdžerima. Već srednjoškolci su mogli da dobiju savete nutricionista i to savetovalištu za mlade. To je jako lepo funkcionisalo i deca su zaista posećivale tog nutricionista koji je to uradio i nažalost to je sada kod nas u domu zdravlja ukinuto. Mi se nadamo da ćemo dobiti nutricionistu zarad upravo te dece da bi mogli da reše neke svoje probleme koje imaju. Da dobiju odgovore na koje mi pedijatri u svojoj svakodnevnom poslu i nemamo vremena da im damo zato što su nam ogromne gužve. Savetovalište za mlade su zaista bila odlično mesto za tako nešto. Za tako nešto, da. Profesorka, pominjemo sada primarnu zdravstvenu zaštitu, normalno, koja je tu uvek prva na udaru kada su mlade i roditelji u pitanju zbog izabranog pedijatra, naravno. Doće vreme kad se krene u školu, a evo ga brzo će početak školske godine, 1. septembar, i kada će se mnogi odlučivati na koji će školski sport da se upiše. Ko nisu kandidati za bavljanje čak ni školskim sportom? Koja deca nisu kandidati? Šta je ono što bi roditelj trebao da zna i šta bi ono što bi bili neki kriterijumi i merila vrednosti da dete bez obzira koliko želju ima za neki sport nije kandidat za taj sport, ili možda čak i da obrnemo malo, da možda nije kandidat za taj sport, ali jeste za neki drugi. Ali evo, samo moment, imamo gledateljku na vezi, izvinite, pa da je damo prednost. Rekao ste mi, gospođa Stamenković, dobroveče. Dobroveče. Poštovanje, izvolite, slušamo vas. Ja bi da se nadovežem na ovu vašu priču i zamolila bi doktorke da mi odgovore da li one znaju da u svim našim školama, osnovnim školama, s obzirom da sam ja baka, imam unuka od 11 godina, u sred škole postoji prodavnica koja je puna nezdrave hrane. Nezdrave hrane, to su čipsevi, to su smoki, tu je neki silni sandviči. Šareni šećeri, bombonice, gumene. Ma da, sve i svašta, to im je svaki dan na dohvat ruke.
Da li može da se nešto uradi po tom pitanju, recimo da se otvore kuhinje, kao što smo mi ranije imali za decu, bar do osmog razreda, što vi kažete, roditelji, i da hoće, ne stižu da vide tu decu, da nahrane, da im daju ono što treba da pojedu, nego oni sami uzimaju to što stignu u školi. Zamislite, u školi nije to, da kažete, van negde... da dete usput nešto kupi, nego u samoj školi ima prodavnica, ja sam 100 puta bila, i da se na taj način pomogne deci da ne uzimaju nezdravu hranu. Da naprave pravi izbor zapravo, da, jer ovde su svi zbunjeni faktički. Da. Naravno, vi tu pričate i pripovedate to o zdravoj hrani, a na svakom koraku deci je na dohvat ruke nezdrava hrana. Potpuno se slažem sa vama, pa baš zbog toga i pričamo, moramo da pričamo, valjda će neko i da nas čuje. Hvala puno što ste se javili, to jeste deo problema i tu su onda u neprilici svi zapravo, i roditelji, i deca najviše, i škola koja mora da se, što kaže, finansira, koja mora da opstaje sa druge strane. Ali ajmo da se vratimo mi prvo našem pitanju, pa ćemo odgovoriti i gospođi Stamenković. Evo, mogu samo kratko ću, odmah, da, kratko da. Ću na ovo. Prvo samo da podsjetim da su bile neke inicijative koje su želele da se u školama prodaje isključivo zdrava hrana, pa su bile inicijative da recimo oko škole na 5 km ne može se nalazi nikakva kladionica ili nekoliko tako da kažem dobrih, odličnih inicijativa. Međutim, kao što znate, one u praksi iz razno raznih razloga nisu uspele, nisu zaživale. E sad, ono što vrlo je teško izboriti se sa industrijom hrane i ono na čemu se sada radi, to je da se države sa odgovornim kompanijama, tako da kažem, dogovore da se ispoštuju određena medicinska pravila koja je predložila, recimo, Svetska zdravstvena organizacija, koja se odnose na kalorijski unos ili na odnos određenih odnečnih delova u samoj toj hrani. Tako da se ide na to da se određene doze, recimo da ne pijemo više 150 ml nečega, nego da to bude upakovano u 100 ml ili da ne bude klasična priča o recimo jednoj porciji žitarica koja je 30 grama, vi kada kupujete bilo koji perecu ili nešto drugo, vi u suštini kupite 100 grama. Tako da se pokušava da se prilagodi to onome što je suštinska potreba populacije na kojoj je namenjena, i ono što je najbitnije da se kroz edukaciju koja se prevashodno odvija od strane pedijatara i naravno u školama, deca nauče, naravno i njihovi roditelji, da čitaju etikete na namirnicama i da donesu lični sud, odnosno da imaju pravo izbora na ono što će da unesu, odnosno koju vrstu hrane će da jedu. Ali to u pekarama nemate? Pa nemamo, u pekarama nemate etikete. Mislim, to je jedan proces na kome definitivno mora... Zalažem za to je potpuno okej. Mora da se radi. I ova kampanja jeste Zdravo rastimo krenula upravo od proizvođača hrane. Baš zbog toga što su kao društveno odgovorna, sad njih pominjem, nije nikakva reklama, nego prosto to je globalna akcija, zato što su prepoznali zapravo važnost zdrave ishrane. Ali to su proizvođači hrane. A šta ćemo s pekarama? Uz edukaciju, zato što jedan od nalaza te studije, kao što ste videli malo pre, pročitali, ali upravo da su ta deca sad za 13% pokazala bolje znanje, bolju svest o ishrani. Jeste, o ishrani. Jer ako pogledate podatke Batuta, tamo piše da praktično 47% naše populacije u dečijem uzrastu, znači opet kažem 7 do 14 godina, apsolutno ne čita i ne interesuje ih šta jede. I ono što je tragično, što oni jako mnogo jedu grickalice i što praktično 30% dnevnog unosa se unosi kroz grickalice, koje odlično idu uz gledanje televizije ili igranje igrica ili na tabletu. Mislim da će olimpijske igre biti u nivou slave. To će biti ono do 5000 kalorija bez problema. Samo da uključimo gledateljku, pa ćete mi odgovoriti na ono pitanje, ostali ste mi duže. Ja se izvinjavam, nisam čula, samo zaboravila sam zapravo. Vladane, možeš li mi pomoći? Zorica, dobroveče. Dobroveče. Poštovanje, samo malo glasnije, molimo Zoricu, ne čujemo dobro. Dobroveče. Poštovanje, Zorica, izvolite. I moje s ove strane vama svima. Hvala. Pa znate šta? Moglo bi da budu grickalice, šargarepe, jabuke, seckane na kriške i tako te stvari, voće, povrće, gde bi moralo da bude baš one slani, šta ja znam, prženi na ulju i preprženi tamo pomfriti, koje sta. Režija, malo glasnije, samo jako slabo čujemo Zoricu. Kaže, moglo bi da budu
grickalice druge od povrća, voća. Upravo to, zašto ne, malo dinja, malo grožđe, tako je, malo lubenica, jabuka. Tako je. Celer, blistva i te stvari, sve obareno, može da bude sve fino, lepo. Ne da kupujemo sve ono prženo na ulju i preprženo. Kaže, nema deklaracije ime, ali je toliko sitno, ne može da se pročita. Ne može ni da se pročita na nekima, potpuno ste u pravu. Potpuno ste u pravu. A pehare, pehare, toliko ima svega i svačega. Najmanje ima onog što treba u pesivu. Svega drugog ima. Ja, imate neko pitanje? Pa pitanje je kad bi to moglo da se sprovede da ova naša deca malo bolje se razvijaju i... Evo, upravo o tome pričamo. Hvala vam najlepše što ste se javili. Bake, strine, tetke, majke, svi su zainteresovani, svi znamo, ali evo, kažem, zaista ne možete izaći iz nekog sistema u kome živite, iz ove kože trenutno, ali u principu jako se teško snalazimo na tom tržištu hrane. I postoji još jedna stvar, ajmo da budemo potpuno otvorene. Žene smo i sve se bavimo nekom kućom, porodicom. Generalno, relativno je stvar šta je to zdrava hrana. Mislim, zdravo. Zdravo u redu, ali u principu više ne znamo ni sami, ni kad odemo do pijace, ni marketa, ni šta je zdravo, da li to što je upakovano ili ono što kupimo na tezgi. Ali ok, živimo tako kako živimo, na ovoj zemlji, na ovoj planeti. Nemamo bolju, ova nam je najbolja koju imamo. Miro, ajmo samo vas da uključimo upravo povodom ovih stvari. Vi često imate te probleme, verovatno vam i roditelji pričaju da su zbunjeni ponekad, ne zbunjeni, nego prosto zatečeni tom pričom. Sve to u redu, mi svi znamo da svi volimo peciva i svi ponekad uđemo u pekaru, i ja, i vi, i profesorka Mazić. Činjenica, tu ne možeš da vidiš sastav, ali jeste činjenica da zaista malte ne u svakoj školi, ako nema u školi pekara, bar ima pet okolo. Kako sada napraviti tu, taj balans? Zdrava ishrana, pekara, deca, roditelji, škola, vreme koje se posvećuje deci. Da li zaista važi to... stereotip. Za mene je to ipak stereotip. Znate, mislim da kad se čovek dobro organizuje i kad kvalitetno provodi vreme sa svojim detetom, nije bitno koliko je ono u kvantitetu, ali je bitan kvalitet. Stalno se pravdamo time da nemamo vremena. Da li to može stalno da bude izgovor? Dovoljno je i pola sata sa detetom, ali kvalitetnog vremena provesti i razgovora sa detetom. Nije dovoljno da mama sada pere sudove, dete se tamo igra i da ne progovore satima ni jednu jedinu reč. Upravo. Znači, detetu se treba posvetiti, sa detetom treba razgovarati o svim njegovim problemima, svakodnevno ga pitati kako je bilo u školi, je li ima nešto novo, kakve su ocene, šta ste danas učili, ili šta je bilo za domaći, znači da dete vidi da postoji neko interesovanje za ono što se njemu događa, dešava u životu. Ako ima neki problema sa drugarima, da to pokuša sa mamom i tatom, da se posavetuje kako da reši. Znači, za to je stvarno potrebno odvojiti vreme, ali ne previše vremena. Kažu u statistike da je i pola sata kvalitetno provedenog vremena sa detetom dovoljno da kažemo da dete može za sebe da kaže da živi u porodici u kojoj je prihvaćeno i u porodici koja ima razumevanje za njega. Ali ja bih htela na prvoj slušateljki da odgovorim vezano za školske kuhinje. Da te školske kuhinje postoje i dalje u mnogim školama i da su deca... Ali vezane su za boravak. Jeste, vezane su za boravak. Međutim, mislim da zaposlenim roditeljima, bar ovim beogradskim školama, je omogućeno da može dete, iako ne ide u boravak, da se pretplati, da ide i na užinu, i na doručak, i na ručak. Znači, o tome možda roditelji nemaju takve informacije, ali u svakoj školi mogu naravno da se raspitaju i da sigurno znaju šta je njihovo dete toga dana pojelo. U tim kuhinjama koje su vezane za boravak uvek ima kuvane hrane i vrlo dobro. Naravno, hrane i to su nutricionisti koji vode račun o tome šta će sjesti. Kao i predškolskim ustanovama, mislim da je to u predškolskim ustanovama, što se ishrane tiče, veoma dobro rešeno i da zaista roditelji mogu svakoga dana da prate šta je njihovo dete pojelo, koliko je čega bilo, koja je količina i tako dalje. Maja negde iz Vojvodine. Maja se javlja iz Vojvodine. Negde, dobroveče, Maju. Dobroveče. Poštovanje, izvolite, recite samo dakle se javlja. Hvala vam što održavate ovakve emisije, jako su retke. Ja molim režiju, zaista malo glasnije, ne čujemo, a ja bar, ne znam da li vi, ali jako slavno. Da li me čujete sada? Sada malo bolje. Majo, odakle se javljate, oprostite? Javljam se iz Vojvodine. Dobro, a odakle? Ponovac.
se javljam iz istog mesta, gore sa severa. Dobro. Izvolite. Vi mene dobro čujete, pošto ja samo vas vidim. Da, recite. Čujete? Čujemo vas, da. Jako su retke takve emisije. Pa bih vas ja molila, kao doktore, da tako kažem, da sarađujete sa prosvetom i da oni na nivou osnovne škole ubace obavezno zašto je važna voće, zašto je važno povrće, zašto je važno ne gajiti piliće na ovaj sadašnji način, pa će deca su dovoljno inteligentna do 10-11. Godine da to sve ukapiraju možda čak i brže od roditelja. Potpuno ste u pravu. Evo ja ću sad i po... Ja insistiram, znači da doktori, na njihovu savjet insistiram, da oni se u Ministarstvu zdravlja i doktorke koje tu sede, utiču na prosvetu, koji su zainteresovani takođe, na prosvetu, kako se zove ministarstvo. Tako je, za prosvetu. Da bi se deca edukovala, manite vi pekare i tako dalje, da eko će to, to nije ključno rešenje, zato što deca jako brzo pre roditelje ukapiraju ovo što vi upravo, upravo, to su i njih dve rekle, jeste. Pa vas ja molim, ako vi nas ostavite sa ovakvim znanjem, pošto meni bratanica ide u zabavište, verujte mi, ona sve ukapira, međutim, roditelji to sve obore, zajedno sa preškolskom ustanovom, obore svako znanje o ishrani, i šeta okolo sa sladoledom, a sa mnom uspeva da šeta sa povrćem i voćem, kako da kažem, kad smo zajedno. Posle nekog vremena provedenog sa roditeljima i sa, evo završavam, znači i sa predškolskom ustanovom, bukvalno ne zna više čemu služi da je voćka zanimljiva, da može da se napravi ovo ili ono ili torta od višnje ili tako dalje. Manite se roditelja, manite se, oni su raspacani na sve moguće strane, manite se, probajte direktno deci da govorite, znači preko lekara u školama i prosvetnih radnika kao obaveza u školama. Eto, hvala vam toliko. Zato zdravstveno vaspitanje što pre u škole treba uvesti. Hvala, Majo, puno što ste... To je bila jedna jako lepa, dobra inicijativa koju naravno nastavljamo i dalje. Ima dosta sluha, ali sve to, svi konci vuku jedni druge, uzročno-posledična veza, te nema novaca, nemamo kadrova, ovakva situacija kakva je, ali vox populi, vox dei, uvek bilo, glas naroda je uvek glas Boga, tako će, nadam se, biti kad su ovo, su jako važne stvari, ovo su zapravo stvari koje nas čuvaju kao naciju i kao državu, to je naša budućnost, ta deca. Malo pre smo videli, ja ću zamoliti da još jednom pokažem ovu piramidu ishrane, ali evo ova priča koju ste i vi, Miro, na samom početku emisije rekli, najviše zapravo volite da razgovarate s decom, jer oni upravo usvajaju stvari sasvim drugačije od nas matorih, uslovno rečeno. Ja, ja sam htela da se nadovežem, u stvari da dovršim vašu rečenicu, upravo za inicijativu uvođenja zdravstvenog vaspitanja u osnovne škole. U ostalom, to ste i vi bili jedan od glavnih pokretača te inicijative na festivalima Zdravlja Beograd, i mogu da kažem da smo mi na svakom festivalu, to su bile ankete na dva festivala, preko 2000 dece i odraslih je popunjavalo te ankete, gde nije bilo ni jedna osobe koja se izjasnila da nije dobro da se uvede zdravstveno vaspitanje u osnovnu školu, da ste sa svim tim rezultatima vi išli u Ministarstvo prosvete, da se o tome razgovaralo, pregovaralo i tako dalje, i da se krenulo od srednje škole. I sa tim se naravno stalo. Ono što bi bilo bitno, a što možda naši gledaoci ne znaju, to je da se je potrebno za tako nešto mnogo obezbediti mnogo veći broj pedijatara koji bi po školama radili, to smo mi svi nekada radili, obilazili vrtiće, obilazili škole i držali takve edukacije deci i roditeljima. Obzirom da je sada u Srbiji takvo stanje da je pedijatara veoma malo, to je praktično nemoguće, jer nemoguće je to postići. Ali ono što bi moglo, da, na primer, mladi lekari koji su završili medicinu, koji bi vrlo rado i volonterski učestvovali u takvim projektima... Dok čekaju posao, sigurno da bi bili zainteresovani, jer njima je vrlo bitan taj kontakt sa pacijentima, kontakt sa decom, kontakt sa odraslima, da se možda oni edukuju u tom pravcu i da, na primer, se po školama, kako da ne, pa, bez nekih
mi imamo studente troškova, medicine na festivalu zdravlja koji fantastično rade sa građanima koji, i oni sa takvim entuzijazmom to rade. Je upravo ono što ja kažem, mi na svakom festivalu zdravlja imamo po 50-60 studenta medicine 5. i 6. godine koji i sa velikim zadovoljstvom učestvuju na tom festivalu upravo zbog toga što im je tu omogućen direktan kontakt sa detetom i direktan kontakt sa bakom, sa dekom, sa kojima će oni da popričaju, na neki način vežbaju svoje, kažem, doktorske veštine. Tako da bi i ovo na neki način moglo bez nekih preteranih troškova da se reši, sigurno. Što se tiče, i upravo gospođa je u pravu, bitno je ono što dete nosi u sebi. Možemo mi njemu 10 pekara okolo da stavimo, ako on zna da to nije zdravo, ono neće otići u pekaru da kupi, nego će poneti od kuće bananu, jabuku, neki sendvič koji mu je mama napravila, zna da je sveže napravljeno i šta ima u tom sendviču. Znači, bitno je i porodično vaspitanje. Nije tačno da nije bitno. Kako da ne, domaće vaspitanje. Ali ono što ja često čujem, pošto dosta predavanja držim po vrtićima i radim dosta sa vaspitačima i medicinskim sestrama koje rade u vrtićima, da se neretko dešava da dete vaspitava svoje roditelje. Da ono što nauče u vrtićima, a nije tačno da se u vrtićima ne radi sa decom po tom pitanju, i tekako se radi po pitanju zdrave ishrane i kroz razne igrice, pozorišne predstave i tako dalje, da deca to vrlo dobro kapiraju, kao što je gospođa rekla, i da to svoje znanje prenose u porodicu. Kako da ne, koliko ja sam imala to iskustvo. Koliko sada dete uspe da se izbori. Zakljena sam bila u smislu, ne ti nisi u pravu, vaspitačica je rekla ovako. Da. I to da, je zapravo da, to. Da. Ne, ne, ali to je to. To je da. Ta težina priča. E, sada je drugo pitanje, koliko dete uspe da se izbori u svoju porodicu za pravu stvar. Aleksandra čeka na vezi. Dobroveče, izvolite. Aleksandra? A, otišla, dobro, zvoni telefon. Evo, dok zvoni telefon, možemo još jedno, dva uključenja. Sanja, da mi odgovorite na to pitanje od vremena 20 minuta. Ali dobro, gledaoci uvek imaju prednost, naravno, i svi mi to znamo. Ko nisu kandidati? Evo, Vera, nek sačeka samo minut da mi profesorka odgovori. Ko od dece nije kandidat za školski sport i na osnovu kojih kriterijuma? Praktično mi uvijek kažemo da svako dete može da se bavi nekom fizičkom aktivnošću, a znači da je do lekara da izdozira tu fizičku aktivnost. Tako da se veoma insistira na tome da se nijedno dete ne isključi, ne samo dete, nego i odrasli, ne isključi iz fizičke aktivnosti. Jedino je pitanje koja fizička aktivnost, kog intenziteta, u kom obliku i u kom trajanju. Tako da čak i ona deca koja nam se čini da zbog nekih obolenja nisu, tako da kažem, predisponirana za sport. To apsolutno nije tačno. Evo, ovih dana gledamo olimpijske igre. Ja ću samo da kažem, na olimpijadi su bili ljudi koji učestvovali i osvajali medalje koje bi u svakodnevnom životu smatrali, ajde da kažem, bolesnim i ne bi očekivali da se bave fizičkom aktivnošću, kao što su recimo dijabetičari. Znači, mi imamo nekoliko olimpijskih pobednika koji su imali praktično i 17 sportova, preko 200 sportista od kad postoje olimpijske igre, koji su imali dijabet tipa 1, koji su sa onom klasičnom pumpicom se takmičili. U krajnjoj liniji jednog takvog sportistu smo pre 3-4 godine videli u Beogradu, igraju u Crvenoj zvezdi košarkaš. Znači, to su ljudi koji su oko nas, koji su se izborili za svoje pravo na pokret i na sport. Ali se pretpostavljam trebaju deca testirati, jel tako? Apsolutno, moraju se testirati, pogotovo ako se krenu na bilo koji način se bave sportom i tim školskim, ne pričamo sad o vrhunskim, to je neka druga priča, ali se moraju testirati. Praktično to je sada i zakonska obaveza, zato što po novom zakonu o sportu koji je stupio na snagu u februaru ove godine, sva deca koja se bave školskim sportom, znači sva deca u uzrastu od 6 do 14 godina, će se pregledati u domovima zdravlja od strane pedijatara i od strane lekara specijalista sportske medicine, besplatno naravno, kako narod kaže, na knjižicu, i bit će procenjeno njihovo zdravstveno stanje, zdravstvena sposobnost i praktično reći će im se da li mogu, u kojoj meri, bolje rečeno, mogu da se bave fizičkom aktivnošću i sportom. Vera, dobroveče. Dobroveče. Poštovanje, izvolite, slušamo vas. Oprostite što ste malo sačekali. I pozdrav za sve vas. Ja također sam htela samo da ukažem na nehumano ponašanje nekih pojedinih lekara. Konkretno, svojevremeno sam odvela unuče da izvadi jedinice u donjoj vilici, jer smo sa dva zubića. I prišla je zubarka
sa plješcima i pikla onako na njega baš kao dželat i kaže, zini! A on se uplašio, izgubio se onoj stolici pa kaže, izvinite, jel mogu malo da se smirim? Čekaju mene pacijenti, ne mogu da čekam da se ti smiruješ. A ja kažem, pacijenata više nema, Marko je zadnji, ali sad neće ni on biti vaš pacijent. Uzelo sam bez ruke i dodao do kuće, onda smo te zubiće izvadili končići. A onda, ja, pošto imam srčnih problema, i kod doktora Ristića dobila sam jednu dijagnozu u vezi prekomara lede, dijastolna disfunkcija i tako dalje. Vera, ja samo da vas pitam, je li imate vi neko pitanje konkretno za gošće, pošto ovo nije generalno tema, ali ja potpuno razumem, vi tražite pitanje, priliku da se žalite na ponašanje zdravstvenih radnika i potpuno imate pravo na to. Moment da vam kažem. Ali samo pitanje, molim vas. Kad sam ja pokazala to, ona je rekla ništa, ovo nije ništa, kako nije ništa, kad znate koliko vama godina? Pa kažem, da znam zašto, kažem, ima toliko mlađi kad su boleci i tako dalje, bilo je vrlo neko. E sad sam htjela ja upravo da pitam, moje pitanje, da li studenti koji upisuju medicinski fakultet, da li su u obavezi da prođu komisiju humanosti, jer moraju prvo da budu humani, a usto da budu dobri lekari, ali moraju kao ljudi da se ponašaju humano. Da, potpuno razumem, da li postoji neki čas etike ili već kako se to uči kad je medicina u pitanju. Potpuno vas razume, hvala vam puno što ste se javili, imaćemo vremena za još jedno uključenje. Evo da pitamo profesorku Medicinskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, ali zato što nije Vera jedina. Često ljudi pričaju kada čuju tako neke stvari ili imaju problem u zdravstvenoj ustanovi, svi mi negde nekad imamo problem od čekanja u redu, zakazivanja i tako dalje, svako misli jel da je njegov problem najveći i često se čuje to pitanje među opštom javnošću, običnim ljudima, što kaže običnim plepsom, jel uče ti lekari nešto o etici na fakultetu? Pa učimo, nemamo... Kako se prolazi kroz te etičke kriterijume? Nemamo to na prijemnom ispitu, znači nije nam to uslov za upis, ali naravno da se tokom školovanja i tokom fakulteta se obraća pažnja na to i uče se neki postulati kako bi trebalo da se ponašamo prema pacijentima. Naravno, desi se i neki dan kada smo indisponirani, ajde da ne kažem neku drugu reč, tako da verovaću da je to bio jedan od tih dana. Milan Savić, dobroveče. Dobroveče. Pošto Manja, izvolite, slušamo vas. Ja zovem ovde iz Beograda. Izvolite. I ja sam baka jednog malog dječaka koji ima 2 godine. Imao je malo kao nekih problemčića, kao, znate šta, ja mislim da ima problema sa stopalićima. Nekako su mu puno spušteni dole. Da li bi to vremeno moglo da utiče na njegov hod, na njegovo sportsko bavljanje, pošto je mama njegova bila vrhunski sportista? To je pitanje za doktorku Mićović, za pedijatra, a tu je naravno i profesorka Mazić. Hvala puno, Mila, sve najbolje. Ako je, znači svakako dete ima 2 godine, na sistematskom pregledu sa 2 godine već dete bi trebalo i da ga pogleda fizijatar, tako da ali profesorka verovatno može da se uključi u to, da odgovorimo zajedno koji je stepen spušteni stopala, da li, koliko je to u stvari, da li može da utiče na to da neko bude vrhunski sportista ili ne, ako se vežba, ako se nose obuća sa određenim ulošcima i tako dalje, mislim da to sa mog gledišta pedijatra ne bi trebalo da ima bilo značaj. Da li je to nekad bio problem, ta spuštena stopala, ravne tabane, na primjer, ili kriva kičma, da bi se dete bavilo nekom sportskom fizičkom aktivnošću? Pa, sećate se da se nekad zbog toga, zbog ravnih tabane, nije išlo u vojsku, ali naravno to je sada, tako da kažem, prevaziđeno. U krajnjoj liniji postoje mnoga pomagala koja to ispravljaju. Ne govorim samo o ravnim tabanima, tako da opet kažem, ide se na to da je svima omogućeno da se bave fizičkom aktivnošću. Ja ću samo napravim digresiju, pošto mislim da je vrlo bitno, jer pričamo o deci. A deca sa aspekta preporuka za fizičku aktivnost treba svakoga dana da se bave najmanje sa sat vremena fizičke aktivnosti. Za razliku od toga, odrasli bi trebalo da se bave sa 150 minuta fizičke aktivnosti nedeljno, što je znači oko 2,5 sata. Znači 7 sati za decu, 2,5 sata za odrasle. Mislim da je to, tako da kažem, ključan podatak da shvatimo koliko je fizička aktivnost neophodna za pravilan rast i razvoj dece.
I ovih sat vremena treba da bude iz neka, tako da kažem, tri dela. Jedno su aerobne aktivnosti, jedne su koje jačaju mišiće, jedne su koje jačaju kosti. Da se ne misli da je to sad nešto specijalno, da vi morate dete negde da vodite. Znači, sve igre koje igrate kod kuće sa detetom, bacanje lopte, recimo, ili ne znam, kad se igrate sa detetom, kao neko savijanje, preskakanje preko nečega, skakanje na jednoj nozi i tako dalje, to je sve fizička aktivnost koja, recimo, u ovom konkretnom slučaju jača kosti ili ako vučete konopac sa svojim detetom, jača mišiće. Prema tome, kroz igru ne mora to da budu organizacije, organizovane fizičke aktivnosti, znači ne morate negde da ga vodite, ne morate ono što se popularno zove sport, nego da vi kao roditelj odvojite, ili kao baka, deka, sasvim sve jedno, odvojite sat vremena dnevno za dete, da se ono igra i da se, to je vrlo bitno, da se umori za to vreme. I kaže se da na toj skali, ako idemo od 1 do 10, znači taj umor koji dovodi do zdravstveno povoljnih efekata je negde između 5 i 6. To je neki prosek. To je neki prosek, tako od prilike, pošto uvek ljudi pitaju za kako se dete osjeća za to vreme, kada su u pitanju odrasli, mi kažemo recimo da može da hoda i priča, ne može da peva, odnosno u momentu kad ne može više ni da priča, onda je to intenzivna fizička aktivnost, a eto kod dece se orijentišemo da, kažem, na toj skali gde je najteže 10, ovo bude negde oko 5-6. Pravimo kratku pauzu, pa se ponovo vraćamo ovoj priči u studiju. Ovde, boga mi, žučna rasprava i sa kolegama i sa gošćama, ne rasprava, nego prosto razmjena mišljenja, kad, kako, zašto na sport. Pa evo, ajmo da kažemo sad ovo što ste upravo rekli mojim kolegama. Koji su to bazični sportovi i kakve su preporuke i svetske zdravstvene, ali i sportske medicine kada su u pitanju pojedini sportovi? I da li zaista postoji ta preporuka? Mislim, znam da postoje, koliko je ona relevantna, da je u smislu toga određeni uzrast za određeni sport. Ili mi to možda možemo životom i godinama da nadoknadimo? Pa definitivno da bi nekome to preneli, mi se držimo to hronološke starosti. Znači, treba uvek imati u vidu da je biološka starost, odnosno sama zrelost deteta, nešto drugo. Ali pošto počinjemo od te hronološke starosti, onda obično kažemo da negde u šestoj, što se tiče sporta naravno, negde u šestoj godini može da se krene sa gimnastikom, u osmoj godini recimo plivanje, u desetoj godini tenisa, u dvanestoj godini su neke sportske igre kao što su fudbal, košarka, odbojka, rukomet. Znači, dete mora da sazri s jedne strane fizički, tako da kažem, a sa druge strane i socijalno, da bi moglo da prihvati pravila igre i da poštuje ta pravila igre. Jer znamo, kada mala deca uđu u sport, da se ona još uvek igraju, tako da ne treba im to u krajnjoj liniji braniti, treba im pustiti neka njihova pravila i neki njihov način igre, jer najbitnije je da se igraju. Znači, ona se ne takmiče, u tom smislu nije toliko bitno da poštuju pravila. Miro, ova piramida je istina, ja bih zamolila još jednom da pokažemo i da to zapamtimo svi. Ovo je piramida koja važi za decu, ali može da važi za sve. Zapravo, mogu li ovom piramidom iskreno se pridržavaju roditelji u kući i na taj način, ono što smo pričali, da daju zapravo jedan pravi, zdrav primer svoje deci kako treba živeti? Da, ali ta piramida podrazumeva pet redovnih obroka koje bi trebao svako od nas da ima. Znači, doručak, ručak, večera, dve užine, da pijemo što više vode. Znači, kad kažemo tečnost, to se misli na vodu, ne misli se na sokove, mleku ili neke druge napitke. Na najzdravije piće na svetu, na vodu. Znači, piti vodu, bazira se, znači, piramida ishrane na žitaricama, na crnom hlebu, na pirinču, na kukuruzu, zatim je potrebno da imamo što više povrća u ishrani, u doručak, ručak, večera bi trebali da imamo uvek da bude zastupljeno nešto od povrća, da li je to neka salata ili je nešto kuvano, znači to je obavezno. Dve voćne užine, to bi takođe trebalo da bude obavezno. Zatim, kako se penjemo na gore, tu su mlečni proizvodi, mleko, meso, znači da imamo dva do tri
mlečna obroka u toku dana, dva puta dnevno da se pojede nešto mesno ako ne, ili jaja, ako je u pitanju vegetarijanstvo, što je sada sve više, znači među decom ima vegetarijanaca. Je li to zdravo za decu? A znate zašto vas to pitam? Na stranu sad sve, ali zbog toga što mnogi lekari, zaista mnogi lekari raznih specijalnosti s kojima sam ja imala prilike da razgovaram u emisiji koje poznajem i privatno, uvek kažu sve treba jesti sa merom. Za decu, deci su potrebni proteini i belančevine i masti i sve to. Koliko je zdravo upravo da detetu nametnete vegetarijansku ili vegansku ishranu? Mislim da ne treba nikome ništa nametati. Postoje deca koja su jednostavno, mogu da kažem iz mog ličnog iskustva, imam dosta takvih pacijenata koji su prirodno vegetarijanci, zaista deca ne vole meso, ali na primjer jedu jaja. Ne slažem se sa roditeljima koji nameću da dete treba da bude vegetarijanac, jer dete upravo iz ovih razloga iz kojih ste vi rekli mora imati raznovrsnu i mešovitu ishranu. Da li će se ono u nekom periodu svog života opredeliti da bude samo vegetarijanac, to je njegova lična stvar i odluka, kada opet ono mora strogo da vodi računa o kombinaciji namirnica, šta će uzimati i kako, jer je potrebno to što mi koji jedemo meso dobijamo iz mesa i jaja, znači moraju se uzimati neke druge namirnice, leguminoze ili već šta, nešto bogato proteinima, što bi moglo adekvatno da zameni tu količinu proteina koja nam je neophodna. Kada su deca u pitanju, iako su vegetarijanci, onda je potrebno da se ipak ti roditelji obrate svom pedijatru i da zajedno sa njim, da kažem, naprave neki plan ishrane ili, ako ništa drugo, bar da se redovno prati krvna slika, biohemijski parametri i tako dalje tog deteta. Takva deca moraju da budu malo više pod nadzorom pedijatara nego ona deca koja se na klasičan način hrane. Da. Yes. A profesorka Mazić, ja ću samo pročitati izjavu Željka Tanaskovića, predsjednika Saveza za školski sport Srbije, a povodom upravo akcije Zdravo rastimo. Savez za školski sport svojim aktivnostima obuhvata sve škole u Srbiji. Približno 1680 dece ove godine učestvovalo u Zdravo rastimo atletskom kupu. Važno je istaći da broj dece uključene u ovaj projekat svake godine raste, što se može pripisati naporima javnog i privatnog sektora kroz edukativne projekte poput ovoga, a rekli smo to je projekat Nestle Health Kica, koji se zove Zdravo rastimo i koje podržavaju Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, Ministarstvo omladine i sporta i Zavod za unapređenje obrazovanja i vaspitanja, koji takođe pruža podršku projektu. A zašto vas ovo pitam? Sva ova sada priča vezana za pedijatriju, zdravstvo, škole, roditelje, sistem u kome živimo, vreme u kome živimo, navike koje imamo u našoj svakodnevici, između ostalog naravno i dolazimo i do našeg medicinskog fakulteta i sve ono što struka zna na tu temu, jeste deo priče koji se odnosi na to da smo svi negde učesnici u tom Zdravo rastimo projektu, jednom zapravo globalnom projektu, da ga sada ne definišemo samo na lokalu, nego to treba da nam postane negde domaće vaspitanje i način života, jeste i deo ove priče da decu treba stavljati pod stručni nadzor, a posebno kada žele da se bave školskim sportom napraviti testiranje. Mi imamo problem, malo pre su gledateljke zvale, doktorka je to lepo objasnila, a to mi svi znamo, imamo nedostatak pedijatara u primarnoj zdravstvenoj zaštiti u Srbiji, ne samo u Beogradu. Za ovakve stvari, kada su u pitanju školske, sportske aktivnosti, nisu dovoljni samo pedijatri. Potrebno je da budu i lekari sportske medicine. Vrlo malo, nemamo ni trocifreni broj specijalista sportske medicine, nažalost, u Srbiji. Katedra za sportsku medicinu zajedno sa Medicinskim fakultetom Univerziteta u Beogradu aplicirala je takođe za neke projekte, sjajne projekte koji se rade na našem fakultetu. Kako ovo sve može da bude bolje, a da se ne osete neke velike drastične promene? Pa evo što se tiče... Promene u smislu toga da ne rušimo sistem u tom smislu, odnosno da ga stavljamo na oslabljene noge. Kako se može možda ta organizacija napraviti? U svemu što smo do sada govorili, stalno smo isticali edukaciju. Edukovali smo decu, edukovali smo roditelje, edukovali smo nastavnike, znači uvek smo nekoga edukovali. Upravo Medicinski fakultet je shvatio da je ovo polje multidisciplinarno polje i u okviru toga je pokrenuo dva nova programa. Jedan je program master studija, jedan je program doktorskih studija. I ovaj program
program master studija praktično se zove fizička aktivnost zdravlje i terapija vežbanjem, da bi ukazalo na značaj fizičke aktivnosti u lečenju određenih prevashodno hroničnih nezaraznih bolesti, eto recimo kao što su dijabetes ili hipertenzija, koje nažalost sve više imaju deca, znači to nekada nije bilo, ali sada deca dobijaju popularno rečeno staračke bolesti upravo zbog ovoga načina života. Uglavnom, taj program je specifičan po tome što će na njemu moći da se edukuju ne samo kolege koji su završili medicinski fakultet, nego i one koji su završili fakultet sporta i fizičkog vaspitanja, fakultet za specijalnu edukaciju i rehabilitaciju, popularno defektologiju, i oni koji su bili na odseku psihologije na filozofskom fakultetu. I oni će kroz ove master studije dobiti jednu evropsku diplomu i biti u mogućnosti da upišu doktorske studije koje se zovu primenjene istraživanja u medicini sporta i motornim veštinama. Tako da mislim da, tako da kažem, globalizacijom i pravljanjem multidisciplinarnih timova koji će se sastojati i od psihologa i od kolega koji će neposredno pokazati kako se vežbe izvode, a naravno i od lekara koji će, tako da kažem, svojim nekim medicinskim znanjima ukazati na šta sme, šta ne sme. Se nadam da ćemo stvarno doprineti, kako se popularno kaže, zdravlju nacije, zato što je apsolutno jasno da jedino ako budemo ulagali u decu, mi ćemo jednog dana imati zdrave odrasle. To je najisplativije ulaganje u život. Odnosno, apsolutno. Zdravu populaciju. I Miro, bukvalno pola minuta imamo do kraja emisije. Ove godine Festival zdravlja, gde će između ostalog i ovo biti teme i naših tribina i predavanja. Kada se održava? 23. septembra, standardno u Domu omladine. Već uveliko se javljaju naši redovni stalni posetioci koje će teme biti na festivalu ove godine. Evo, mogu da kažem da će jedna od festivalskih tema biti i fizička aktivnost, rekreacija. Imaćemo tu zadovoljstvo da profesorka Mazić nam... Koji inače često da jeste, se nama i naš gost, na ali će, da kažem, pod njenim nadzorom ćemo organizovati jedan mini simpozijum upravo vezano za ove teme o kojima smo danas pričali. O Festivalu zdravlja ćemo napraviti naravno posebnu emisiju u septembru. Ja se zahvaljujem i jednoj i drugoj što ste odvojili večer za Beograd zdrav grad. Vidim i na zadovoljstvo gledalaca Radio televizije Studio B. Vaše i moje gošće bile su profesor dr. Sanja Mazić, Medicinski fakultet Univerziteta u Beogradu, i dr. Mirjana Mićović, pedijatar Doma zdravlja Stari grad. Upravo ovo što sam rekla, najisplativije ulaganje u životu je ulaganje u decu. Ulažite u njihov život, a život podrazumeva svakodnevicu i život podrazumeva njihov zdrav način života. Ako ne znate kako, gledajte ponedeljkom u 21 emisiju Beograd zdrav grad, slušajte vrhunske stručnjake i na ove i na ostale teme, i naravno pratite program Radio televizije Studio B. Ima još nekoliko emisija na našoj televiziji koje se bave upravo decom i njihovim načinom života. Budite mi živi i zdravi. Slede vesti, laku noć.